Dobar dan poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U jednom od prethodnih epizoda govorili smo na osnovu sećanja Slobodana Krstića Uče, jednog od ljudi koji je bio direktno involviran u hvatanje Draže Mihajlovića, o njegovim sećanjima. Jednu epizodu smo pomenuli sa emisarom Nikole Kalabić u Beogradu, a danas od tog mesta nastavljamo. U to vrijeme u Ozni, dakle u periodu pre nego što je uhvaćen Draža Mihajlović, dakle između 45. i 6. kao i u gotovo cijeloj zemlji, nije bilo radnog vremena. Radilo se pre i popodne, noću i danju. Jednog kasnog popodneva pozvamo je potpukovnik Mile Milatović, pomoćnik Slobodana Penezića Krcuna, načelnika Ozne za Srbiju. Ulazeći u Milatovićevu kancelariju nisam znao o čemu se radi, ali nisam ni očekivao da će mi opširno izložiti moj budući zadatak. Bilo mi je poznato da je on u službenim razgovorima bio veoma kratak, čak škrt na rečima. Zatekao sam ga u onom stanju u kome je obično čovjek kad se nalazi pred problemom koji treba brzo rešiti. Ne znam zbog čega mi se sada čini da sam već tada osjećao da se ovoga puta radilo o problemu od izvanrednog značaja. Imaš li tu kola? Upitao me neobičajno brzo. To me malo iznenadilo jer sam ga dobro upoznavao kao složenog i veoma hladnokrvnog čoveka. Imam, tu su. Kada je reč o kolima, automobil mi je za vrijeme mog višegodišnjeg rada u Ozni donio mnogi lepi i teški trenutke. Bio sam među prvima u Ozni koji su naučili da šofiraju, pa su moje ličnosti nekako jedinjavao šofer i oficir bezbednosti, što u tadašnjim uslovima nije bila mala prednost. Ta slučajnost me je često dovodila u situaciju i onda kada sam se tome najmanje nadao da sedim za volanom u dvostrukoj ulozi. Poverovao sam i prilikom ovog razgovora sa potpukovnikom Milatovićem da će to ponovo po ko zna koji put biti slučaj. Večeras Kalabić stiže u Beograd. Treba Ljuba da ga dovede. Blago reći da sam bio iznenađen. Iako sam znao da Ljuba, odnosno Milan Pejanović, obrađuje neke četnike, da je uspostavljen izvestan kontakt sa Kalabićem, nisam očekivao da će komandant Gorske garde Kraljevske vojske u otadžbini biti još iste večeri u Beogradu. Kroz glavu mi je tog trenutka prostrujalo da su Kalabićevi četnici likvidirali dvojicu mojih najbližih rođaka, ugledne seljake, Adama Mikića i Bogomira Petrovića, samo zbog toga što sam se ja nalazio u partizanima, što je meni veoma teško padalo. Milatović je nastavio. Treba da sačekaš Kalabića u jednoj kući i za vreme večere da mu staviš u vino uspavljujuće sredstvo. Po svaku cenu potreban nam je živ. Tek tada mi je bilo jasno da u stvari treba da nekako uhapsim Kalabića. Upitao sam Milatovića da li je šta do sad pripremljeno. Odgovorio mi je da je nađen stan u današnjoj, to jest u tadašnjoj ulici Save Kovačevića, iz koga se na dan dva iselila porodica koja je tu do sada stanovala. Stan je veliki. U pomoćnim prostorijama moći će da se sakriju oficiri koji će zajedno sa mnom izvršiti hapšenje Kalabića. Međutim, prilikom dočeka u stanu bi trebalo da Kalabić vidi jedino mene kao svog domaćina i radi uverljivosti jednu drugaricu koja bi igrala ulogu moje supruge. Tek na određeni znak, pojavili bi se skriveni oficiri Ozne radi hapšenja komandanta Kraljevske gorske garde. Tada među našim sekretaricama nismo imali pogodnu osobu koja bi učestvovala kao moja, odnosno domaćinova žena, u izvršenju ovog zadatka. Ona bi morala da svoj život izloži opasnosti jer je Kalabić bio naoružan jer bi prilikom hapšenja mogao čak i da puca. Sa druge strane, on nije smeo ni u kom slučaju da bude likvidiran čak i ako dođe do razračunavanja. Znači, na njega se nije smelo pucati, tako da opasnost je bila veća. Radilo se dakle o tome da je ta naša drugarica morala izvanredno da odglumi ulogu domaćice i moje supruge, tako da to Kalabić ne primeti. U tom razmišljanju predložio sam potpukovniku Milatoviću da ulogu moje žene, domaćice, odigra moja žena. On se složio, telefonirao sam supruzi da me sačeka jer ću za 10 minuta doći. Tek kad sam spustio telefonsku slušalicu, setio sam se. Moja žena je bila u 6. mjesecu trudnoće i moglo se dogoditi da bude u slučaju razračunavanja sa Kalabićem prilikom hapšenja toliko uzbuđena i iznenađena da bi to moglo imati čak i najteže posljedice po nju.
Intimno sam strahovao kao čovek koji kroz 3 meseca treba da postane otac, tako da sam čak i zažalio što nisam malo više i duže razmišljao pre nego što sam dao ovaj predlog. Pomišljao sam na sve posljedice koje mogu imati revolverski pucnji na ženu u 6. mesecu trudnoće. Milatović i ja smo seli u džip, stigli do mog stana i ubrzo smo se našli pred kućom u ulici Save Kovačevića. Na sva pitanja moje supruge i deće mu i zašto sam je poveo od mene mogla čuti jedino da ću joj kasnije sve objasniti. U meni su se već uveliko rojila pitanja. Kako će ova akcija uspeti i da li će nam poći za rukom da živog uhapsimo četničkog komandanta u Srbiji koji je otvoreno sarađivao sa nemačkim okupatorom i čiji su četnici počinili brojna nepočinstva. Kasnije mi je moja supruga pričala da je ona, videvši da smo celo vreme vožnje, Milatović i ja ćutali, zaključila da se radi o nečemu veoma važnom i značajnom, ali da je bila nasmrt preplašena. Tek kad smo ušli u stan u kome je trebalo da budem Kalabićev četnički domaćin, Milatović je objasnio mojoj supruzi da će ona u ovoj prilici imati da odigra ulogu moje supruge. U stan u ulici Save Kovačevića stigla su i trojica oficira OZNE. Milatović nam je ukratko ponovio naš zadatak i otišao. Moja supruga je trebalo da pripremi večer u kuhinji. Kalabić je trebalo dočekati pečenjem i vino. Mojoj supruzi sam rekao da se uopšte ne meša u razgovor koji ja budem vodio kao domaćin sa četničkim komandantom Gorske garde, pa je zato požurila u kuhinju. Sekla je hleb, pripremala tanjire, ali je dobila neočekivanu pomoć od trojice oficira OZNE. Dok sam nervozno šetao po sobi, preslišavajući se što ću i kako da razgovaram sa četničkim glavešinom, trojica moji drugova stišavali su svoje uzbuđenje pred ozbiljnim zadatkom, rezanjem salame i pranjem i brisanjem pribora za jelo. Ne verujem da su ikada do tad tako vredno i predano radili sličan kuhinski posao. Niko od nas nije ni pomišljao da večera, iako niko nije večerao, a sad za satom je prolazio. Bilo je dogovoreno čim Pejović bude stigao u Beograd da mi se javi telefonom, a za tih 10 minuta do njegovog dolaska u naš stan u ulici Save Kovačevića, oficiri OZNE sklonili bi se u pomoćne prostorije. Komandanta Gorske garde trebalo je da sačekam samo ja sa svojom ženom kao odani četnički pristalica. Niko na glad nije mislio. Svi smo nestrpljivo očekivali da se javi major Milovan Pejanović. Pred ponoć je zazvonio telefon. Svi su skočili, javljao se Milatović. Saopštio nam je u nekoliko reči: noćas neće stići Ljuba sa gostom koga očekujete. Kad sam rekao ostalima da Kalabić neće doći, svi su se razočarano zgledali. Nestrpljenje, nervoza prerasli su u razočarenje. Neće doći, da bome da neće, prasno jedan od drugova, nije valjda suma sišao. Tek tada smo se setili, do ručka ništa nismo okusili. Seli smo tada za bogatu trpezu, pripremljenu za goropadnog i veoma ješnog četničkog komandanta. Za vreme ove naše ponoćne večere bili smo oprovani crnim mislima da li je možda akcija hvatanja živo Kalabića propala. Verovatno da je zbog toga razgovor vrlo brzo zamro, tako da smo se uskoro razišli. Sutradan popodne, telefonom me je pozvao potpukovnik Milatović i veoma kratko saopštio da se odmah vratim u stan u ulici Save Kovačevića. Vlasnica ovog stana pre pola časa, kada je htjela da uđe, zatekla je vrata oškrinuta i spred sobja je čula neke glasove. Vozeći se prema stanu koji smo tog jutra, a tačnije posle ponoći, napustili, razmišljao sam ko bi u njemu mogao da bude. Nije li major Pejanović posle onog telefonskog razgovora neočekivano morao da promijeni odluku? Možda ipak pošao i stigao sa Kalabićem. Ovu pretpostavku sam ubrzo odbacio jer sam verovao da bi on našao načina da Milatovića i nas o tome obavesti. Zatim svega nas petorica ili šestorica znali smo za ovu akciju. Nisam nalazio nikakvo objašnjenje ko bi mogu u ovaj stan da dođe. U tom razmišljenju stigao sam pred zgradu u ulici Save Kovačevića. U blizini ulaza zatekao sam zbunjenu i uplašenu vlasnicu stana. Ona mi je ispričala opštini ono što mi je potpukovnik Milatović rekao u 10 reči. U stvari, ova dobra žena ustupila nam je svoj stan za 24 časa nemajući pojma u koje svrhe. Ona je samo nagađala da se nešto događa, u mnoge okolnosti za nju su bile veoma tajanstvene. Zamolio sam je da pričeka pa sam ušao u kuću.
Približavajući se vratima stana, bio sam uveren da nekoga ima unutra, pogotovo što mi je gazdarica rekla da je primetila svetlost. Tog trenutka pomislio sam da su možda došli lopovi. Otkočio sam revolver, izvadio ga iz džepa i polako otvorio spoljna vrata, koja su zaista bila oškrinuta. Zastao sam ju slušno. Ništa se nije čulo. Iz predsoblja, držeći se zida kao zaklona, krenuo sam dalje. Palio sam svetlo redom po svim sobama. U stanu nije bilo nikoga. Sve je bilo na svome mjestu onako kako smo mi ostavili. Pozvao sam vlasnicu stana i rekao joj da je vjerovatno neko od naših oficira u brzini zaboravio da zaključa izlazna vrata na stanu i ostavio ih odškrinuta. Što se tiče svetlosti glasova kojoj se učinilo da je čula, to je vjerovatno bio rezultat njenog uzbuđenja. Uistinu ovaj slučaj se jedino tako mogao objasniti. Pod utiscima našeg tajanstvenog koji su proisticali iz ustupanja stana OZNI, vlasnici čim je naišlo na ošinuta vrata, koja nije zaključovan i dobro zatvorio jedan od nas trojice, pričinili su se samo glasovi, ne samo glasovi, nego i svetlo u njenom stanu. Toliko za sada, a u sljedećoj epizodi nastavljamo. Prijatno.